Poštovni gledalci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidojević. Vi gledate emisiju Tačno tako. Da li ste čuli da se neko posvađao zbog klastera? Za one koji ne znaju šta je klaster, to je skup više poglavlja. Poglavlja su naravno vezana za pristupanje Evropskoj uniji, ali se oni više ne otvaraju pojedinačno, nego novom metodologijom, tematskim klasterima. I dobili smo rezultat. Evropa nam je otvorila četvrti klaster, koji zavisi isključivo od prvog. E, on je izgleda glavni i oko njega se svi raspravljaju. I vlast i opozicija, ali, boga mi, neočekivano i koalicioni partneri. Dačić je ućutkao ministarku Joksimović i rekao je da radi svoj posao, a ona mu odgovorila, neću da ćutim, ima da se dijaloški raspravlja. Dačić je odbrusio, nisam ja došao tebi da polažem račune. A sve to u svetlu rasprave predstavnika vlasti i konventa, opet oko glavnog klastera, izlaganje Nenada Vujića, mog večerašnjeg gosta, dobroveče. Dobroveče. Palo je u totalno drugi plan, ali evo prilike, tako da sa predstavnicom Zavetnika, Milicu Đurđević, dobroveče i vama. Kako kaže Ivica Dačić, prionemo na posao i malo se raspravljamo. Da krenemo od klastera. Jeste zadovoljni vi klasterima? Pa evo kako ste ovaj dijalog prepričali, vi to tako lepo i pitamo uradite da deluje da je bilo mnogo kulturnije nego što jeste. Pre nego što odgovorim na vaše pitanje, moram da odam jedno veliko priznanje i vama lično i vašoj televiziji, zato što je ovo večeras prva emisija koja otvara pitanje referenduma i ustavnih izmena, u kojoj imamo dve strane različite i u kojoj možemo da diskutujemo i da pružimo građanima odgovor na ono pitanje koje njih zapravo ostavlja pred dilemom. Šta se to menja, o čemu mi to odlučujemo na referendumu, da li se to odnosi na Kosovo i Metohiju, na pravosuđe, na spoljnu, na unutrašnju politiku, šta će biti drugačije nakon 17. januara ukoliko se promeni ustav i tako dalje. Dakle, postoji zaista jedna netransparentnost kao konstanta. Kada je u pitanju... bila je sad ova rasprava sa Komnetom. Ja samo da predstavim našeg gosta. To je rasprava koja nije emisija. Znači, vi niste samo direktor Pravosudne akademije, nego ste inače član radne grupe i koordinator klastera. Jedan ovog najvažnijeg koji vuče sve, a to ćemo u emisiji objasniti. Da. U svakom slučaju nije bilo emisija, nije bilo javnih polemika. I mi, ali ja kažem, evo, da, bila je javna polemika. Bila je, ali to nije bila emisija. Baš kada je Ivica Dačić rekao Komnetu, koliko je to trajalo? Pa trajalo je 3,5 sata. A drugo, bilo je javnih i polemika i javnih slušanja koje je Skupština organizovala i za poslanike, i za nevladin sektor, i za struku. I ko je tu sve učestvovao? Pa, tu bio Komnet, je li tako, kao glavna okosnica svih nevladinih i organizacije civilnog društva? Na tim javnim slušanjima imali su mogućnost da izlažu, ali isto tako bile su i javna slušanja, zato što to kad parlament organizuje, onda se zovu javna slušanja, baš o tekstu i o nacrtu teksta i o svim verzijama teksta koje su bile. A koga ste pozivali, aprila, recimo? Meseca, znači, jeste pozivali političke stranke? Koliko znam, učestvovale su i političke stranke. U jednom javnom slušanju su bile, zato što su javna slušanja bila tematizovane, da su bile za političke stranke, za nevladin sektor, bilo je za pravne fakultete, i bilo je i u najvećim gradovima, znači u Beogradu, u Kragujevcu, Novom Sadu. A koliko je to dugo trajalo? Pa to je trajalo, znači, od aprila... Jesu imali svi dovoljno vremena da izlože svoje predloge? Od aprila ove godine su organizovana ta javna slušanja, ali to nije proces koji je počeo tek u aprilu. Mi smo imali jedan proces koji je počeo 2017. godine, gde smo imali jednu verziju amandmana koji je i dobio saglasnost i Venecijanske komisije. Prethodno, 2014. godine smo napravili jednu analizu mogućih ustavnih promena u domenu pravosuđa. Zato što ovaj referendum se ne odnosi ni na što drugo u ustavu, izuzev na deo koji se odnosi na pravosuđe, a pogotovo ne na preambulu. Evo, pričat ćemo o tome. Znači, ne na preambulu, niti na one delove koji se odnose kako se menja ustav. Znači, ovo je samo deo koji se odnosi na pravosuđe.
referendumu ukida cenzus za izlazak na referendum. Ne, on je ukinut već ustavom iz 2006. godine. Za pitanje koje se tiču, tako je, ali sada je zakonom to ozvaničeno. Ne, ono što sam ja malo čas rekla... Ja se izvinjavam. Ustav je najviši pravni akt i zakon nije ukinuo cenzus, nego je Ustav iz 2006. godine. Zakon je usklađen sa Ustavom. Godine, gospodine Vujiću, ja u potpunosti to znam, ali ja moram da vam skrenem pažnju na jedan moment. Sačekajte, molim vas, upali ste mu reč, nisam završila rečenicu. Dakle, vi vodite javnu raspravu tako što držite lekcije. Ja vam prenosim izveštaj sa terena. Ja sam malo čas došla iz Rume, juče sam bila u Vlasotincu. Svakog dana sam u drugom gradu. Niko od građana nema uopšte elementarne informacije o tome šta se dešava 16. januara. Mi smo upravo i poveli kampanju u cilju da građanima objasnimo o čemu je reč. Ja sam se vrlo precizno izjasnila i rekla da nije bilo televizijskih emisija u kojima se diskutovalo. A da li ste vi sa nevladinim sektorom, sa konventima, sa Briselom, sa bilo kim ko je došao ovde da nama kroz zakonodavstvo razgovarali, sasvim sigurno da jeste. Ali čekajte, građani Srbije, molim vas, ja imam svoj stav o nevladinom sektoru. Ja svoj stav apsolutno ne menjam. Svako ko prima novac iz inostranstva, a meša se u politička pitanja u državi Srbiji, za mene nije nevladina organizacija, nego je vladina organizacija, ali ne vlade Republike Srbije, nego onih vlada koje stoje kao njihovi finansijski pokrovitelji. Mi se apsolutno moramo složiti oko jedne stvari. Da javnost u Srbiji ne zna o čemu se odlučuje. I da je upravo cilj ovakvih emisija da mi pokušamo da pojasnimo građanima šta je to što oni treba da odluče 16. januara. Apsolutno ovo što ste rekli stoji. Dakle, ne diskutuje se o Kosovu i Metohiji, ne diskutuje se o preambuli. Iako ja smatram da u ovom trenutku najmanje što nam je potrebno jeste da menjamo Ustav. Šaljemo poruku da je Ustav jedna stvar koju mi možemo olako menjati. Ja ću podsjetiti da je Venecijanska komisija svojevremeno ukazivala da je problem što u našem Ustavu stoji ćirilica kao Ustavom zagarantovano pismo, a ne i latinica. To su bile preporuke Venecijanske komisije. Nije to nikad rekla Venecijanska komisija. Jeste, jeste. I tekako. U kom mišljenju, molim vas, u kom mišljenju je rekla? Evo, slobodno, pogledajte njihove preporuke. Jedna od njihovih preporuka čini mi se pre godinu ili dve. Ne, molim vas, to nije tačno. Direktno od njih. Mi imamo, ako govorite o Ustavu, mi imamo preporuku Venecijanske komisije, odnosno mišljenje Venecijanske komisije iz 2007. godine na Ustav iz 2006. Tu ne postoji ništa vezano, molim vas, za pismo, ćirilica, latinica i tako dalje. Znači, toga nema. Za Ustav iz 2006. Znači, ja vam govorim da su se oni oglašavali pre dve godine. Molim vas, recite mi u kom mišljenju... Evo, ja ću vam poslati, ostavit ćete mi mail. Pa ne, možemo tako. Ne, ali recite mi... Morate da kažem... Gospođo Tanja, vi ste voditelj u emisiji. Znači, ja vas molim da ova emisija ne teče tako što će biti 2:1. Ako ćemo tako, dajte meni isto vremena koliko imate vas dvoje. Ne, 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 ja vas samo pitam. Ja vas samo pitam. Vi možete... Pošto ste rekli da je Venecija... Pa nije moj zadatak, gospodine Vujiću, vas država Srbija plaća da se time bavite. Mene ne plaća. Pa ali ja se bavim time. Vi se bavite i vi možete da kažete da to niste videli. Ali to što vi niste videli ne znači da se nije desilo, razumete? Ali to što vi kažete, to nije mi promaklo sigurno, pošto Venecijanska komisija... Dozvolite da vam ja dostavim. Venecijanska komisija se ne izjašnjava nikad samostalno nego na zahtev zemlje članice. Koje zemlje članice, pošto mi nismo zemlja članica Evropske unije. Jesmo Saveta Evrope. Venecijanska komisija nije... A sad vi meni kažete ovak. Venecijanska komisija, molim vas, Venecijanska komisija nije članice, ne okuplja članice Evropske unije. Rekla sam Saveta Evrope. Nego okuplja i Rusiju, i Belorusiju, i sve zemlje. I kažete vi meni od 44 članice Saveta Evrope koliko država je pristalo na ovakav model pravosuđa kakav vi danas nama ovde pokušavate da uvedete? Prvo... Zastanite tu. Pošto ovako, ovo nije 2:1, nego ja sad moram da zaključim ovo, da kažem, prozivanje vezano za ćirilicu i latinicu. Vi tvrdite da nije postojao ni jedan dokument koji ste dobili... Venecijanske komisije. A neke druge... Druga komisija nije ovlašćena. Mislim da su vam... E pa, ako nisu ovlašćeni, znači mogli su da pišu šta god hoće. Pa se može da piše kogod hoće. Nije ovlašćena ni Venecijanska komisija. Znači, nije postojao zahtev da to mora bude na latinici.
Vi ste rekli da ste čuli, da imate informacije. Ne da sam čula, da sam pročitala taj dokument i da sam pročitala tu preporuku Venecijanske komisije. Baš Venecijanske. Tako je, Venecijanske komisije, koja je ukazivala da je to problematično i da u nekom dugoročnom vremenu treba to promeniti. Znači, pazite, ja ne govorim ovde da ćete vi to da uradite. To moramo njih da pitamo. Šta im je problem sa ćirilicom? Ali u vezi čega su davali mišljenje? U vezi člana koji se odnosi, člana ustava koji se odnosi na ćirilično pismo. To ne postoji. Dozvolite da vam dostavim tu preporuku Venecijanske komisije i da vas demantujem. Znači, to je potpuno redno. Ne znam kako mislite da fizički dostavim... Zašto bi moralo da bude napisano i na latinici? Zašto bi, ma pa ne znam da pitajte mi. A zašto bi? Mene zanima kakva je praksa u svetu. Vezano za ustav. Mi imamo jedino za Ustav Republike Srbije, znači mišljenje Venecijanske komisije iz 2007. imamo mišljenje Venecijanske komisije na predlog amandmana o pravosuđu iz juna i oktobra 2018. godine. Tamo ne postoji nikakvo pitanje oko pisma, latinica i ćirilica. To ne postoji. U ovom sada mišljenju na ustavne amandmane takođe ne postoji. Čekajte, što bi neko nama nametao? Pa čekajte, a što nam nameću pravosuđe? Ne, niko nam ne nameće pravosuđe. Pa ne radi to Venecijanska komisija samo Srbiji. Ona ima svoje preporuke, recimo Italiji, koju Italija poprilično ignoriše, godinama ih ignoriše. Mi moramo da kažemo građanima sledeću stvar. Evo, vi sada uradite anketu. Pitajte građane da li znaju šta je Venecijanska komisija. 95% ljudi ne zna da je to organ Saveta Evrope i ne zna da su njihove preporuke više savetodavnog, a ne obavezujućeg karaktera. Ja postavljam pitanje. Ako je savetodavni karakter, zbog čega mi sada implementiramo njihove preporuke, menjamo ustav u skladu sa njihovim zahtevima i bukvalno razvlašćujemo Narodnu skupštinu. Ovo što se danas dešava je razvlašćivanje Narodne skupštine i ukidanje narodnog suvereniteta. Kako možemo da dopustimo da sudije između sebe se biraju? Kako možemo da dozvolimo politizaciju i da legalizujemo korupciju maltene u sudstvu? Da li ste svesni da ćemo sutra, ukoliko se u Visokom savetu sudstva bude glasalo po modelu koji vi preporučujete, 8+1, imati i te kako članove tog Visokog saveta koji će manipulisati time i vrlo trgovati svojim glasom prilikom donošenja nekih isporednih i krupnih odluka. Dobro, kako se do sada, jeste sada glasalo da objasnimo gledaocima, da li je do sada bilo to pravedno ako Skupština, kako se zove, bira sudije? A Skupština ima većinu. Vi se sećate 2008. godine kada je Tadić i Demokratska stranka bio na vlasti, oni su birali svoje sudije. Pod znacima navoda. Skupština je odraz predstavničko telo volje građana. Skupštinska većina. Ali onda dolazimo na isto. Ja vas sada pitam, koja je razlika ako to radi Skupština, a koja je razlika kada to sada... Da li mogu prvo da odgovorim na ovo što ste govorili? Prvo, nije tačno da nam neko nameće, i drugo, nekad upotrebljavate savetodavno, a nekad da nam neko nameće. Znate, Venecijanska komisija ima preporuke. Druga stvar, nije tačno. Republika Srbija je u procesu promene sistema u pravosuđu od 2002. godine. Mi 2002. godine uvodimo Visoki savet pravosuđa koji je objedinjavao i sudstvo i tužilaštvo. 2002. godine, bez preporuka Venecijanske komisije, zato što jedan osnovni cilj, i nemojmo da brkamo ni Venecijansku komisiju, ni Evropsku uniju, i bez preporuka, ono što je osnovni cilj, a to je da u jednom procesu imamo garancije jednog nezavisnog, nepristrasnog suda i sudije koji sudi u razumnom roku. To je nešto što svaki građanin hoće. Da li on za Evropsku uniju, nije za Evropsku... Sada prevedemo našim gledalcima. Da li to znači da kada se promeni ustav, recimo, i ta odredba vezana za pravosuđe stupi na snagu, da ćemo mi onda dobiti sudije koje će marljivo raditi i da više u fiokama neće biti sakriveni nikakvi predmeti? Sve je to jedan proces. Vi nikad ne možete reći da će biti jedna idealna situacija. Dobro, ali da će se pokrenuti sa mrtve tačke. Ali sigurno da će se pokrenuti, zato što povećavanjem nezavisnosti
jedne grane vlasti, dobijete onda povećanje i odgovornosti. Jer u ovom tekstu amandmana o kom govorimo, zanemaruje se jedna druga stvar, a to je da ustavno uvodimo principe disciplinske odgovornosti sudija i tužilaca za svoje postupanje, koji naravno moraće da se razrađuju kroz određene kriterije. I to je poenta. To znači poenta. Da ćete ih kažnjavati, sankcionisati i menjati. Da će ako ne budu dobro da radili će se sankcionisati, da će imati disciplinsku odgovornost koja će mnogo biti izraženija nego što je to danas. Druga stvar o kojoj govorimo, činjenica da vi kažete da to ne postoji nigde, to nije tačno. Ja nisam to rekla. Nijednog trenutka nisam rekla da nigde ne postoji. Francuska. Ja sam vas pitala ukoliko država od 44 članice Saveta Evrope postoji ovaj model. U većini zemalja. Nije tačno. Jeste. Ovakav model postoji u 8 država članica Saveta Evrope. U većini zemalja članica imate. Pa zašto nema Nemačka ovakav model? Imate u Španiji. Pa jedini izuzetci su vam Nemačka i Austrija. A zbog čega? Pa zato što vi u Nemačkoj imate nešto što... očigledno da nije. Pa tako što vi prolazite kroz jednu bateriju testova i ocenjivanja. I ocenjivanja imate... Prvo imate dva državna ispita koje su mnogo komplikovanije i teže od pravosudnog. Između ta dva ispita imate čitavu jednu korake gde vas ocenjuju sudije i tužioci, pošto radite u sudovima i tužilaštvima, koji vas ocenjuju. Zbir tih ocena je nešto, a znači ono dolazi od kolega unutar sistema, je nešto što neko kvalifikuje da ga ministar pravde uz konsultacije sa nečim što se zove... Njega bira LEM. Ovo je komplikacija, je vrlo jednostavnih stvari. Nije komplikacija. U svakom slučaju ovakav model ne postoji u Nemačkoj. Evo, samo moram nešto da pomenem. Ne postoji u Nemačkoj, ali vi ste rekli da ne postoji u većini zemalja. U većini zemalja ne postoji ovakav model. Evo, Poljska je imala sličan model koja je vratila da 2/3 bira parlament. Evo, ajde da pokušamo da uprostimo. Vi možete, s obzirom na to da vam je struka, da o ovome govorite sat vremena, a da na kraju građani ništa ne znaju. Cilj ove emisije je da građani donesu određene zaključke. Molim vas. On je rekao, ja tvrdim da neće. Vi iznosite stvari koje ne stoje, znate. Ja mogu da pričam sat vremena i duže. I da ništa ne kažete. Ne, ja vrlo kažem. Zato što ja govorim činjenice i govorim ono što jeste. Ono što vi kažete, mi možemo da idemo od zemlje do zemlje članice Saveta Evrope i članice Venecijanske komisije. Koga to interesuje? Građane zanima gde to funkcioniše, gde je najbolje pravosuđe i kako će biti pravosuđe u Srbiji. Ovo je model koji je napravljen zapravo za zemlje koje oni smatraju nerazvijenim i zemljama trećeg reda. Ja jesam što se prava tiče manje stručno od vas. Pa evo zato što pratim šta se dešava. Dakle, ja sam politikolog po zanimanju, ali predstavljam stranku koja je prva pokrenula kampanju za odbranu Ustava i trudila sam se da od prvog dana uz konsultacije sa pravnim timom naše stranke pripremimo zaista jedan ozbiljan i temeljit osvrt na promene Ustava. Dakle, ne bavimo se ovim po principu UA, pa smo mi protiv zato što je to neko predložio, već zato što vidimo da jednostavno ovaj model za Srbiju neće biti koristan. E sad ovako. Naravno, daću argumente. Pre svega, ja sam danas bila na predavanju na jednom okruglom stolu na kome su učestvovali ljudi koji su između ostalog u okviru radne grupe pripremali ove promene Ustava, jer sam želela da saslušam i drugu stranu, da čujem šta je to što oni misle da je dobro za Srbiju ili nije dobro. Oni sami priznaju. Ko priznaju? Učesnici radne grupe. Oni sami priznaju. Nije bio na okruglom stolu, ali upoznat je da je održan u okviru Instituta za evropske studije. Dakle, oni sami priznaju da ovaj model je da su njegove buduće projekcije prilično neizvesne i da oni ne znaju kako će se to odraziti na naše pravosuđe. Ali kao da otprilike prećutno kažu, pa eto, mi smo u okvirima koje su nam ponudili, otprilike se trudili da izaberemo najmanje zlo. Dakle, ako vama dekan pravnog fakulteta, profesor Istivojević, kaže da je ovo skandalozno što se dešava, da li će neko da opovrgne reči dekana pravnog fakulteta u Novom Sadu? Pod jedan. Pod dva. Ono što ste vi malo čas pitali, tu ste pogodili suštinu.
da li će te sudije sada da bira neku drugi, otprilike ko ih je birao, ko će sada i kome će oni da polažu račune, je li tako? Pa građani zanima rekli, da li će ti, te ste... sudije da rade blagovremeno, da li će u ime naroda da se donose presude. I da nema i to, više to korupcije zavisi, u tom sudu. To svakako zavisi od sudije do sudije, složit ćemo se, i treba da postoje mehanizmi da se oni pozivaju na odgovornost. Tamo ima mnogo časnih ljudi, ali ima i onih koji su skloni korupciji. Ajde mi da postavimo stvari ovako. Svaka vlast se deli na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Jedna drugu kontrolišu. Ako je jedna vlast nezavisna, kao što kažete, ja postavljam pitanje od koga je sudska vlast nezavisna? U ovom modelu koji vi predlažete, od naroda. Dakle, presude se donose u ime naroda, a naroda nigde nema. Moment koji hoću da ukažem. Vi ste pitali da li su ranije, pošto su partije koje su u Skupštini odlučivale ko će biti sudije, da li je to politizacija? U redu. A znate sad šta se dešava? Visoki savet sudstva, jedan broj članova u Visokom savetu sudstva bira petočlana komisija. Ko čini tu petočlanu komisiju? Nije tačno. Kako nije tačno? Nije. Ukoliko nema dvotrećinske većine... Pa recite čekajte, recite ceo član. Kažite mi koji će to parlament osim ovog danas imati dvotrećinsku većinu? Molim vas, nemojte da govorite kad govorite, nemojte da govorite drugi deo rečenice. A ja sam rekla znači, odmah ne, i rekla bih kasnije. Da ih bira, pa rekli biste kasnije. Sačekajte ne, da završim. Nije tačno. U praksi vi jako dobro znate da je nemoguće. Zato što ta rečenica glasi. Kome pripada ta petočlana komisija? Ja se samo izvinjavam. Ta rečenica glasi da četiri člana iz reda uglednih pravnika bira Skupština dvotrećinskom većinom. Dakle, vlast. Ukoliko nema dvotrećinske većine, onda... Pa, znate kako? U kojim će uslovima biti osim ovim danas koje imamo? U parlamentu... A zašto nismo sačekali da parlament ne izgleda? Mogu ja da završim, pošto vi iznosite gomile stvari, pa idete levo-desno, znate, i onda pokušavate da izazovete kao, znate, vi znate. A onda saslušajte da do kraja. Znači, rekli ste da komisija bira. Nije tačno. Znači, tek ako nema dvotrećinske većine... A u praksi je nema, gospodine. Da otkud vi znate? Gospodine Vujiću, nemojte da manipulišete građanima. Zašto ne bi bilo... Ja ne znam, zaista, možda ja ništa ne znam. Zašto ne bi bilo saglasnost? Ali znam sa kojim interesom ovo radi. Zato što sam... Jel mogu ja da završim? Ja sam izlagala, vi ste mi upali u reč. Ne, ja sam izlagala i vi ste mi upali u reč. Moramo zbog naše... Da biste govorili... Evo, ja imam prava da ništa ne znam. Ja sam jedna od 7 miliona ljudi u Srbiji. Ja sam jedan od 7 miliona. Ja imam prava da ništa ne znam. Ali mogu da vam kažem ono što umem da pročitam. Dvotrećinska većina u parlamentu je u praksi neizvodljiva, osim u ovom sazivu. Šta to znači? Evo ovako, građani, evo vama da se obratim. Dakle, ukoliko nema dvotrećinske većine, teško je da se ona desi ponovo, sada je imamo. Dakle, oni su to vrlo namerno uradili. Kao, evo, dvotrećinska većina. Zašto dvotrećinska većina kad može prosta većina? Šta će nam dvotrećinska većina? Jel mi treba da imamo jednopartijski sistem u Srbiji da bismo birali sudije? Ne, nego da bi i vaša stranka sutra... Ako nema... Da bi i vaša stranka sutra čuo se i njen glas... Ne, nema to veze s parlamentom. Da bi i njen glas se čuo kod izbora, ja kažem... da i vi sutra, da bi se i glas i opozicije u Skupštini čuo prilikom izbora. I to nije bio predlog dve trećine, da ste pratili preporuke Venecijanske komisije. Nije bio predlog da budu dve trećine, nego je preporuka Venecijanske komisije bila da bude što veći prag za izbor. Druga stvar. Odnosno da ne može da se desi da parlament u praksi izabere sudije. Onda se poseže, ajde da objasnimo šta se dešava. Druga stvar, spomenuli ste. Poseže se izbor od strane komisije. Ko čini komisiju? Evo neka kaže gospodin Kočić. Ko bira sudije na kraju? Znači na kraju će ih birati sve političke funkcije, malte ne. Ne, nije tačno. A kako su birali pre? Predsednik Skupštine. Predsednik Skupštine. Kako su birali pre? Koje sudije će birati? Ovako. Predsednik Skupštine. Koga bira komisija? Vi znate koga bira komisija? Gospodine Vojiću, ne budite zaista toliko niski. Pa nisam nizak. Vi predstavljate jednu ozbiljnu instituciju naše države Srbije. Ali vi kažete da komisija bira... Iz mog džepa vi dobijate platu. Pa da. I poštujte makar tu činjenicu. Pa dobro, ako plaćate porez, sigurno dobijete. Naravno da plaćam porez. Onda hvala. Sad ne znam da li je ta plata jedina plata koju dobijate, ali ono što dobijate iz države Srbije, morate poštujete ovu državu, pa i mene kao sabornika. Pa ja poštujem državu Srbiju i vas. Pokušavajući da mene lično... Sačekajte, pa ne bih rekla, ali meni vaše poštovanje ne znači mnogo. Kako vas ne poštujem? Ja vas pitam. Pa vi pokušavate... Znate vi šta
šta vi sada radite? Ja u ovoj emisiji predstavljam glas naroda. A vi pokušavate da budete gordi. Ne, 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 ja nijednog trenutka nisam izgovorila uopšte da predstavljam stranku. Ali vi predstavljate svoju političku stranku. Naravno, ali predstavljam u ovom trenutku, ja sam obustavila stranačke aktivnosti. Ne postoje za mene stranačke aktivnosti dok se država ne odbrani 16. januara na referendumu. I to su bile poruke sa našeg skupa, na kome se nisu viorile stranačke zastave, na kome su govorili ugledni profesori iz Republike Srpske, iz države Srbije. Dobro, ajmo da ne... Mi smo rekli, nema stranačke kampanje dok se ne odbrani Srbije. Ali vi kažete da komisija bira sudije, to nije tačno. Pa jeste tačno. Nije. Pa jeste tačno. Komisija koju vi... Ne sudije, članove Visokog saveta sudstva, odnosno... Iz reda uglednih pravnika. Koji će sutra... Da, a ko određuje ko su ugledni pravnici? Pa, ko određuje? Pa evo ovako, predsednik Skupštine, zaštitnik građana, nismo, državni tužilac, predsednik pohvalili... Ustavnog suda i predsednik Vrhovnog suda. Vi ste nas pohvalili da prvi put pričamo, međutim u prošloj nedelji pričali smo sa gospodinom Vukadinovićem i ovde je bio Đorđe, šef poslaničkog kluba SPS-a. Isto smo pričali o Ustavu, ali isto tako Đorđe Vukadinović kaže, eto, okupila se mala grupa velikih intelektualaca, gde je Vladimir Gajić, gde je nabrao je sad tamo imena. Se vi slažete isto s njima? Pa, ili niste na istom koloseku? Na koloseku sada... sam sa 90% građana koji su informisani ovome, ne, a koji zato što se protive promjeni protiv Ustava. Na koloseku sam patrijarha Pavla Blaženopočeše koji je glasao za ovaj Ustav. Na koloseku sam 54% građana koji su postigli nacionalni konsenzus i dogovorili se da mi taj Ustav izglasamo u teško vreme i prevazišli sve političke podele. Ja sam na tom koloseku. Zašto? A da li će još recite neko pojedinačno iz drugih stranaka sa kojima se ja možda ne slažem biti na tom koloseku? To sam vas pitala. Pa zamislite. E ćete se onda složiti sa Vladom Gajićem i sa... Zašto se ne bih složila? Pošto su protiv toga. Gospodin Gajić ima pravo da iznese svoj stav. On se ogradio od sobstvene stranke. Njegova stranka još uvek nije iznala stav. Dakle, zamislite, vi hoćete da se bavite politikom u Srbiji i nemate stav u Ustavu. Ajmo sad ovako. Kako bi vi birali sudije? Dajte nam kontrapredlog. Koji je dobar za građane Srbije. Mi smo imali praksu da Narodna skupština bude nosilac narodnog suvereniteta, odnosno da ona bude na neki način predstavničko telo građana. Ovaj model koji se sada pravi vodi ka tome da ćemo imati potpuno četvrtu granu vlasti od tužilaštva. Ja jako dobro znam šta iza toga stoji u pogledu spoljnopolitičkih odluka. Ja jako dobro znam šta su klasteri i kakva su se poglavlja otvorila. Ja jako dobro znam da ovo što oni od nas traže, ne traže od svojih država članica u Evropskoj uniji. Evropska unija perfidno koristi Venecijansku komisiju da posredstvom Venecijanske komisije utiče na naše zakonodavstvo i na naše pravosuđe. Pa kako da utiče? Ja samo, pa evo kako. Pa kako? Znači, samo postavljam pitanje. Pa neće li da Venecijanska komisija da birate iz reda uglednih sudija? Venecijanska komisija iznosi određene preporuke i mi danas objašnjavamo građanima da smo mi zbog Venecijanske komisije spremni da promenimo Ustav. Prvo, koliko državu košta raspisivanje referenduma? Samo malo, a za nama nisu ogranak Evrope. Da mi ne težimo, pa dobro, ako teži ova država približavanju Evropskoj uniji, onda je logično da slušaju Venecijansku komisiju. U redu, sačekajte, slažem se, ali onda ovako da postavimo stvari. Ako je to uslov za članstvo u Evropsku uniju, ja postavljam pitanje, zašto druge države članice Evropske unije nemaju ovakav model? Kako se samo za Srbiju predviđaju uslovi koji ne postoje ni za jednu drugu državu? Kako poglavlje 35 samo za Srbiju izgleda onako kako izgleda? Evo sada nam kaže gospodin Vujić, koje su to države, članice Evropske unije, koje imaju isti ovaj princip koji ćemo mi, ako prođe referendum, većina usvojiti? Većina država članica Evropske unije i većina država članica Saveta Evrope imaju modalitete ovakve, izuzev, kažem, Austrije i Nemačke. Francuska, Španija, Holandija, sve te zemlje, recimo Holandija isto negde otprilike 2002. godine ušla u sistem uvođenja Visokog saveta sudstva i tako dalje. Znači, to je sve nešto što je jedan proces koji nije, ćete mi dozvolite, onda i ja ću vas da prekidam. Ne, samo objasnite, šta znači ušlo u model? Pa i ja ću vas onda da prekidam. I jeste, nemam ja problem s tim. Šta znači ušlo u model? Druga stvar, neko se zaklanja, znate, kaže, patrijarh Pavle je glasao za ovaj Ustav. A otkud vi znate? Patrijarh Pavle je izašao na referendum za Ustav iz 2006. godine, a da li je glasao za ili protiv, to stvarno ne znam. Sigurno je glasao protiv toga da Kosovo i Metohija budu sastavljeni na tuđivi deo Republike Srbije. Pa ja vam kažem, nemojte se pozivati na
patrijarha Pavla... I dovodite u pitanje da li je patrijarh Pavle glasao da Kosovo i Metohija budu deo Srbije. Pa Kosovo i Metohija je po starom ustavu bilo mnogo više... Znate i sami šta je bio smisao ovog ustava iz 2006. Mnogo više bio integrisano u ustavu iz 90. nego u ovom iz 2006. Ako ćemo o tome. U drugim prilikama, naravno. Ali ovo nije tema o preambuli, nego je tema o ustavnim amandmanima. Vi ste pomenuli da dovodite u pitanje potez patrijarha Pavla. Ne, vi ste... Ja ne dovodim u pitanje. Vi se zaklanjate iza patrijarha Pavla. Ja nemam razloga da se zaklanjam, ali da vam kažem, ceo srpski narod se zaklanja iza patrijarha Pavla. Bolje da se zaklanjam iza patrijarha Pavla nego iza nevladinih organizacija. Znate. Iza konventa. Ali ne, vi ste baš na liniji konventa. Pa da, evo sad kad smo, pa jeste, evo sad vi govorite o tome, a u sredu ovo što je bilo, pa jedan dobar deo nevladinih organizacija, članica konventa, baš i protive se ovim ustavnim amandmanima, iznoseći vrlo tu jednu argumentaciju... Šta su oni na kraju rekli tada kada su se posvađali Ivica Dačić i Adrana Josimović? Ne, to nema nikakve veze za to. Pa je sve pao u zasene. Jednostavno rekli... Pa sad nije im rekao Ivica Dačić, vi ste učestvovali, vi ste prihvatili to i sad ste se odjednom predomislili. Jednostavno, imali su vrlo sličnu argumentaciju koja ne stoji. Sličnu i ovom što gospođa Milica priča, da. Zato što stoje stvari koje govore o tome da to nije garancija, to nije napredak i tako dalje. Kada govorimo o nekakvim autoritetima, isto tako i drugi autoriteti su govorili o tome da to jeste. Znači, nemojmo se pozivati. Znate, vi se pozivate na profesora Ristivojevića, na dekana jeste, ali profesor Petrov, koji je i vodio ovu radnu grupu, je profesor isto ustavnog prava, sudija ustavnog suda i tako dalje. Znači, nemojmo sada... To što je on vodio radnu grupu ne znači da je saglasan sa onim što su zaključci. Pa, nisam čuo... Ja sam slušala njegove različite izjave. Ja nisam čuo da nijednog trenutka je bio nesaglasan. Znači, nemojmo se zaklanjati iza autoriteta, nego... Ajmo sa činjenicama. Uvijek imamo kontrastrane. U smislu tih uglednih sudija. Ovo jeste. I nikada se neće suprotne strane opozicije vlasti složiti oko toga. Ali ajmo građanima da objasnimo. Ovo jeste. Ko će na kraju to da bira i da li će zaista doći do promjena u pravosuđu? A ono što je glavno pitanje, da li se nešto krije iz ovog referendumskog pitanja da se ne podvuče slučajno ovo što priča ministrica Kosovo? Ne, ne može da se podvuče nikako. Ovo je samo pravo. Zato što ova druga strana, Vukadinović i Gajić, kažu da pitanje referenduma ne piše da... Ne treba da mešamo babe i žabe, treba da budemo korektni. Ovo se odnosi na pravosuđe. Zato što nisu tačno napisali u referendumskom pitanju da se odnosi. Pa dobro, znate kako ne može referendumsko pitanje da bude ekspoze. Referenduma ne može da bude amandmani. Znate, onda bi to glasanje bilo da dobijete jedno dvadesetak strana glasačkih mesta. A kažete mi samo, gospodine Vujiću, da li imate informaciju koliko je u Narodnoj skupštini trajala rasprava o ustavnim amandmanima? Pa ja koliko znam, imali ste više krugova tih rasprava. Ja nisam u parlamentu, ali pitam vas. Pa video sam da ste vi izjavili da je trajalo 2 minuta i 27 sekundi. To je isto. 2 minuta i 27 sekundi. Pa to ste uzeli zadnju debatu, znate. Kada je tekst, pa zato što je procedura. Skupština prvo ima krug rasprave u kom raspravlja da li će uopšte neko pitanje otvoriti. Pa onda to ide na odbor na kom se raspravlja. Pa se daje odboru zadatak. Pa kad se da taj zadatak, odbor radi taj tekst. Pa kad je odbor uradio taj tekst, on ga usvaja. Pa ga šalje u Skupštinu. I onda vi sada govorite o trenutku kada na kraju, u zadnjem krugu gde oni glasaju dva... Ali to nije zabeležen slučaj. Ni u prvom, ni u poslednjem, ni u bilo kom krugu da rasprava o tako važnom pitanju... Ali to nije bila rasprava, to je bilo... Rasprava je bila... Rasprava je bila pre toga. Ali ajmo od tekstu samom. Znači, tekst, on jeste unapređenje u pravosuđu, zato što... Ajde objasnite gledalcima, onako kratko, šta je to što će njima uliti nadu da će u pravosuđu biti bolje? Zato što prestaje više mogućnost da bilo ko u pravosuđu... Politizuje. Ne samo politizuje, znači...
To je uvek stvari individualne hrabrosti i tako dalje. I mene jako boli kad neko kaže, znate, korumpirane sudije. Prvo treba uvek reći koji su ti ljudi, jer imamo 2600 sudije u ovoj zemlji. I svako ko je izašao danas, ko je izađe iz suda, 50% je nezadovoljno. Zato što je izgubio spor. Minimum 50%. Prema tome, nemojmo tako paušalno ljude... Ja sam vrlo jasno rekla, tamo ima mnogo časnih ljudi i naravno ima i oni koji su korumpirani. E, te ljude, nećemo govorimo o tome... Pa će oni biti promenjeni kada građani budu izašli. Oni o svemu govorimo o korupciji u pravosuđu. To je tema broj jedan. Pa, jel imamo predmet? Jel imamo... Jel imate dokaze? Vi, gospodine Vujiću, jako dobro znate. Ma jel imate dokaze? Molim vas, nemojte da vređate. Pitate me da li imam dokaze da je neko od sudija korumpiran? Da. Naravno da imam. Jel imate? Naravno da imam dokaze. A zašto niste to obavestili tužilaštvo o tome? Pa znate kako, nemam poverenje da će tužilaštvo reagovati. Pa znate, to sam već čuo. Kao i 99% građana Srbije. I to sam već čuo i od onih koji su sa druge strane... Jer o stvarima koje sam ih obavestavala političkog spektra, isto tako, nažalost, isto tu argumentaciju kad im kažem pa prijavite, oni kažu nemam poverenja u tužilaštvo. Isto. Da, baš čudno. Znači, mi govorimo... Čije su ovo sudije? Su Tadićevi sudije? Ma čije su vas? Ajmo, kad su oni poslednji put birani? I šta nam sledi? Sudije se biraju i danas i uvek imate te izbore. Kažem, sa ovim sistemom mi idemo u pravcu veće odgovornosti unutar pravosuđa, da ne može niko da se zaklanja. Veća kontrola. Veća kontrola. Ko će kontrolisati sudije? Kontrolisat će taj Visoki savet sudstva u kome imate... A ko kontroliše Visoki savet sudstva? U kom imate sudije, u kom imate i ugledne pravnike koje bira Skupština. Koliko će njih biti tu u tom Vrhovnom savetu sudstva? Imaćete u Visokom savetu sudstva 11 članova, od čega ćete imati 4 ugledna pravnika. Ostalo će biti sudije, odnosno imat ćete 6 sudija plus predsednik Vrhovnog kasacionog suda. I imate 4 ugledna pravnika. Njih bira Narodna skupština. Dvotređinska većina. Ukoliko je nema... Bira je komisija. Bira je, ukoliko je nema, onda njih bira, bit će u praksi. Dobro, vi znate. Ako znate izbori, kako će da izgledaju rezultat, ko će sedi u skupštini, dajte da mi 3. aprila onda ne trošimo pare na izborni proces. Da, vrlo dobro znate da postoji uvek mehanizam i tako dalje i nešto što je državno pitanje, a to je onda državno pitanje stranke u parlamentu. Hipotetički, ako ne postoji, bit će ako 2/3, ako nema, se o tome izjašnjava jedna posebna komisija koju čini predsednik Ustavnog suda kao jednog... Koga bira ko? Koga bira, biraju sudije, biraju ga sudije Ustavnog suda, ali oni, sudije Ustavnog suda, između ostalog njih, imamo deo koji bira Narodna skupština, deo koji bira predsednik Republike. Možemo da pojednostavimo? Znači, sve će da bira ko? Skupština, Visoki savet sudstva. Sve sudije, ako pitate za ostale sudije. Visoki savet sudstva u buduće bira sudije i on je nadležan... Ko bira Visoki savet sudstva? Jedan deo Visokog saveta sudstva biraju sudije, jedan deo bira Narodna skupština. Jel mogu ja da probam jednostavnije narodski vjezak? Molim vas, molim vas, vrlo ja govorim narodski. Nemojte tu, vi ne govorite narodski. Pa pazite, ako gospođa Vidojević posle toliko godine iskustva nije shvatila, sumnjam da su građani shvatili. Pa ne, zato što vi niste shvatili, pa gospođa da vam pomogne. Ako nema dvotrećinske većine u skupštini, ta 4 ugledna pravnika bira komisija. Ko čini komisiju? Predsednik Ustavnog suda, predsednik parlamenta, državni tužilac, zaštitnik građana i predsednik Vrhovnog suda. Jeste ko je bira Narodna skupština inače? Samo sekundu. Dakle, ovako, kako god bilo, oni svi dolaze sa određenom političkom podrškom. Šta je sporan moment gde su čak i neki ljudi... Što znači da će postati politički uticaj? Naravno, evo ovako, ako Visoki savet sudstva odlučuje o svim odlukama glasovima 8:1, dakle od 11 mora 8 da glasa da bi odluka bila validna, a vi kažete mi imamo samo 6 sudija plus 1, je li tako? Ovi ostali su, ajde da kažemo,
Ugledni pravnici. Šta znači to ugledni pravnici? Znači, to je neko za koga će da lobiraju. Ali opre smo pričali, kao što ste vi rekli, rektor za dekana. Teško da će biti dekan. Teško da će biti. Recimo, bit će gospodin Vujić. Recimo, bit će gospodin Vujić. Neće biti gospodin Vujić. Gospodin Ristivojević je isto ugledni profesor. Kao što je i profesor Petrov, jedan ugledni profesor. Ali takvi ljudi obično ne dolaze na poziciju. Molim vas, suština je da mi samo odgovorite na pitanje kako će se odlučivati. Gospođa, znači, ovim amandmanima se unapređuje se prvo suverenitet Republike Srbije, jer kod nas je i kaže se Bože pravde, ako ćemo tako. Druga stvar, ovim amandmanima se unapređuje odgovornost sudske grane vlasti, odnosno odgovornost pravosuđa, koje ne može više da se zaklanja, pa nismo mi njega ili nju birali, nego postoji realna, konkretna odgovornost. Ovo, znate, mi uvek možemo da govorimo da je ovo ili ono, te ovih pet je. Mi nikad onda nećemo imati nikog da se neko bira. Znate, mi možemo da uzmemo, možda se zalažete, kao u Americi, u pojedinim državama, gde sudije se biraju na izborima. Na izborima se biraju. Ispada da mi nismo imali sudsku vlast u Srbiji. Ne, mi smo je i sada imali. Ne moja radna grupa, nego radna grupa Republike Srbije. Drugo, nije Venecijanska komisija otvorila pitanje uvođenja Visokog saveta, nego 2002. godine Republika Srbije je zaključila da treba da krene. Vi se pozivate na odluke zemlje koja je 2002. godine rasprodavala državne resurse, vršila pljačkaške privatizacije, uvodila NATO kancelariju ministarstva odbrane. To je jako bitno. Pozivate se na tekovine režima iz 2002. godine i hoćete da nam servirate da je to dobro danas u 2021. Ne počinje istorija ni sa vama, ni sa mnom. Ali ne želimo da se vraćamo na tekovine petooktobarske revolucije. Kao što smo mi. Jer oni su sve radili osim što su čuvali suverenite države Srbije. Vi se pozivate na Ustav. Sami ste sebi skočili u stomak. Ne, vi ste sebi skočili u stomak. 2006. godine. Vi se pozivate na Ustav iz 2006. To je bio izraz narod. Nacionalni konsenzus. Svi su se dogovorili. Pa to je ista ta vlast na kojoj se govorite. I oni koji su bili za i protiv. I opozicija je glasala za Ustav. Ma vi govorite o diskontinuitetu. Pa molim vas. Mi smo došli do samog kraja. Ova država postoji 200 godina. Ja vam dajem bukvalno jednu rečenicu da kažete, znači, o čemu vi govorite? Ustav za ili protiv, i da završam. Vidimo da su ovo tekovine vlasti koja je Srbiju uvela zaista u jedno teško stanje i koja je ovu zemlju samo rastakala. Mislim da ne treba da se vraćamo na taj poredak. Država Srbija mora da očuva svoj suverenitet i svoju nezavisnost. Narodni suverenitet je nešto što je, po mom mišljenju, stub ove države i niko nema prava da razvlašćuje narod. Dakle, pozivam građane Srbije, imali ste prilike večeras da čujete barem načelno stavove jedne i druge strane i da utvrdite sami ko je u pravu. Pozivam vas sa mog aspekta da eto, glasate za ne, da zaokružite ne 16. januara. Tako je, da se izađe. Molim vas, nemojte da nasedate na priče o bojkotu. Oni koji pozivaju na bojkot rade na tome da se Ustav promeni, rade na tome da se Srbija rastoči i podeli. Molim vas, Srbiju ne možemo i ne smemo da bojkotujemo 16. januara. Svi izađemo, neka to bude praznik demokratije i neka pobedi istina. Prvo, suverenitet se građani čuva nezavisnim pravosuđem. Ovi amandmani unapređuju nezavisno pravosuđe u Republici Srbiji i dalje očuvanje suvereniteta Republike Srbije. Druga stvar, glasanjem za ove amandmane pravosuđe postaje mnogo odgovornije prema građanima i prema čitavom društvu. Kontinuitet koji postoji 200 godina u Republici Srbiji i koji postoji i koji će se nastaviti, ove promene idu u pravcu i tog daljeg kontinuiteta. Nikakve vlasti, ove ili one, nego građani Republike Srbije dobijaju ovim amandmanima jedno nezavisno sudstvo, odgovorno
i koje će odgovarati građanima Republike Srbije. Hvala. I Đorđu Sorošu. Hvala. Biće još ovakvih debata. Neće sigurno, Đorđu. Ja moram sada da vam se zahvalim. To nije tačno. Moram da vam se zahvalim za učešće u emisiji. Kad nemate argumenta, da vam je jednu drugu temu. Ja se izvinjam, tako da moram da najavim svoju sledeću gošću. Pa vi iz vaših poreza, to ste malo... Moramo da prekinemo. Ja ću vas zamoliti samo... Pa jeste. Molim vas. Znači, ja ću vas samo zamoliti da se na neki način pozdravimo. Izvolite. Hvala vama na pozdravu. Vidite da morate više emisija. Moramo da pređemo na drugu gošću. Pričamo malo i o ozbiljnim stvarima koje se tiču svih građana. Dakle, došao je Omikron u Srbiju i ja hoću da najavim moju sledeću gošću, direktorku Instituta Batut,